Laco Pejović upriličio je svečanu proslavu 18. rođendana ćerke Marije u jednom prestižnom hotelu, koji su prisustvovali kako članovi Pejovićeve mnogobrojne familije, tako i prijatelji, kolege sa estrade i školski drugari slavljenice. Svaki se otac osjeća ponosan kad ćerki, u mom slučaju, slavi 18. rođendan punoletstvo, tad se kažu postaje ono čovek, jel? Mada ja to tako ne mislim, zato što mi smo uvek, ja za moje roditelje sam još uvijek dete, tako da će i ona za mene uvijek biti dete, koliko god ona imala godina. Ne diraj mi noći, bez njih ja ne mogu, ne diraj mi vino, nek me opije. Kao pravi domaćini, Aco i supruga Biljana potrudili su se da fino ugoste i lično pozdrave svakog gosta. Zanimalo nas je i da li se nešto u pevačevom životu promenilo kada je postao punoletan i hoće li promeniti odnos prema ćerki sada kad joj je zvanično prestalo detinjstvo. Kao što moji nisu kapirali mene, tako nije nju ne kapiram sa nekim njenim tvrdoglavostima i razvoraznim, ne znam, stvarima, ali dobro, bože moj, to je život, tako to treba. O nekim stvarima ćemo u stvari razgovarati i pričati mnogo ozbiljnije nego što smo do sada razgovarali. Neće se to desiti preko noći. E, noćas imaš 18 imaš pa ćemo pričati malo drugačije. Ne, ali od današnjeg dana kreću neke stvari malo drugačije i za nju i za mene. Pitali smo ponosnog oca i da li je kreativno osmislio adekvatan poklon za svoju sada punoletnu mezimicu. Dođi, Mila. Još se nismo dogovorili. Znam, ona ima neke želje za za neki put u Ameriku, a sad vidjet ćemo. Poklonite mi nju za rođendan. Jedna od Marijinih rođendanskih želja bila je i da joj slavlje pesmom uveliča Milica Todorović. Ne diraj me, sad nervozna sam. U jedan. Ja nisam znala šta da obučem. Zato što ono što sam planirala da obučem, nije mi nešto mi bilo puklo, pocepala se, otko znam. I žao mi je što kasnije sam trebala u 9 da počnem, ali to sam ja, vagica. Alkohola poplava, a ja sam još na nogama, znam da negde posle 3 nosit će me. Među gostima bile su i mnogobrojne javne ličnosti koje su uživale u izvrsnoj hrani, piću i muzičkom programu. Ono što im je svima zajedničko jesu najlepše pohvale za porodicu Pejović. Mnogo je lepo večeras, unutra su i balončići i verovatno svi mi koji smo preterano u javnosti, divno je kada je to posvećeno nekome koje je zaslužio, koje je napunio 18 godina. Drago mi je prvo zbog mog prijatelja Ace, zaista je ponosan na svoju decu i ovo je već drugo punoletstvo koje on pravi za svoje ćerke. Zaista je ovo napravio divno, spektakularno. Ovo slavlje ima mnogo više nego što je tih 18 godina, samim tim što su ponovo svi normalni na okupu, zdravi. Posle onog što se njegovoj supruzi dogodilo, zaista sam presrećna što je to tako, hvala Bogu. Meni je Aleksandar Aco Pejović najbolji prijatelj i volim tu porodicu ovoliko i Marija, Magdalena i Iva su porasle zajedno sa mnom. Ja i stvarno mnogo volim i tu nema ničeg drugog osim sreće, zdravlje, sreće, zdravlje, sreće, zdravlje. Poznati su pred našom kamerom uputili najiskrenije čestitke slavljenici Mariji. Mnogo, mnogo zdravlja, mnogo sreće, mnogo radosti u životu roditeljima, da budu srećni u sve tri ćerke i da čekamo ovu najmlađu za punoletstvo. Ona je toliko lepa. Ona je toliko mila, ona je toliko slatka, ona ima još nešto što je lepše, milije i draže od svega toga. Šta bi trebalo ja da kažem? Neku glupost? Neću. Ja želim mom prijatelju Aci Pejoviću i njegovoj porodici sve najlepše u životu. Ne samo za večerašnji rođendan i za punoletstvo, nego da im svaki dan bude ovako vesel i da bude okružen ovakvim prijateljima. I ovo je večeras u stvari njegovo, su prijatelji, njegovo gledalo i moje duboko poštovanje prema njemu i prema cijelom ovom. A Mariju i
ja znam dugo, od malena da kažem, već jedno 8 godina i nekako ona je meni kao da je preko noći i porasti, sad je već prava devojka, ušla je u svet odraslište. Sve najlepše, puno zdravlja, jako se radujem za njih, mi volimo Peoviće i radujemo se njihovoj sreći i zdravlju. Oko vrata tvoga Majlija. Suzana Jovanović i Snežana Đurišić otkrile su nam kakve poklone su uručile slavljenici. Sale, ja smo dali lep jedan mali poklon, pa neka ona sebi sama kupi šta njoj treba. Donela sam joj jednu lepu korku cveća i pare. Pare, novac, to je onako nešto po meni najpametnije za ovako slavlje, jer će onda ona znati što će sama sebi da kupi i to je to. Lepa Brena uživala je zabavljajući se u društvu svojih najbližih prijatelja i saradnika. Pevačica smatra da 18 godina ne nosi zrelost, te da mladi ljudi tek kasnije počinju da se osvešćuju za životne odluke. Ja lično mislim da bi bilo bolje da je punoletstvo onda kada završite srednju školu, jer baš tu nastaju nekako problemi, završavate osnovnu, završavate srednju školu i tad ste napunili 19 godina. I na vama je da odlučite čime ćete da se bavite. To je jedna onako za mene prekretnica. Ako bih ja nešto menjala, ja bih menjala da to punoletstvo bude na 19 godina. Budući da je nedavno proslavila 18. rođendan sinu Veljku, pitali smo Cecu Ražnatović da li je od tada promenila ophođenje prema njemu. Ne, niti on prema meni. Ne znači ništa. To govorim kao neko ko je nekada imao 18 godina. Klinci misle da je to sad kao, wow, nešto će se novo desiti. Ne, život je tu i život zna da bude mnogo lep, zna da bude mnogo težak, ali je život, moramo da ga živimo. Mene čeka još jedan 18. sledeće godine, Anastasije, i tako da ćemo malo da se zamaštamo, jer je mnogo lakše. Porodicu Živojinović u martu očekuje proslava Viktorovog punoletstva, a Brena nam je poverila da on već uveliko osmišljava svoju rođendansku zabavu. Toga nas čeka 30. marta iduće godine, mi ćemo praviti neko slavlje, kao što su mu tata i on glavni organizatori. Eto, ja očekujem da budem onako pozvana da nemam nikakvih obaveza. Nijedno dete moje nema nekakve megalomanske nekakve, ne znam, voleo bi da ima neko lepo odelo, voleo bi da, eto, zovne sve svoje prijatelje, drugove, ne znam, ali u principu ništa, sad nešto da smo šokirani i da drhtimo oko njegovih želja. Rođena si da mi budeš devojka, kad te vidim srce moje zaigra. Saša Popović i Suzana Jovanović sličnu ceremoniju planiraju za 2 godine, kada će i njihova ćerka Aleksandra obeležiti punoletstvo. Pa Aleksandra u martu, 8. marta puni 17 godina, ali znači još godinu i po dana i ona će napuniti 18 godina, tako da spremit ćemo i njoj nešto ovako slično. Kad uđemo u 19. godinu već postajemo zreli ljudi, mada ja mislim da za zrelost treba ipak malo više, ali dobro, ima tu onih lepih stvari. Mogu da voze auto, da polažu za vozački, da idu sami u grad bez pratnje. Kada je Ana Bekuta zapevala, izazvala je opštu euforiju među vršnjacima Pejovićeve ćerke. Pevačica nam je poverila da je kao punoletna bila mnogo zrelija od ostalih iz njenog okruženja. Ja sam već imala sina od godinu dana. Nije to nekada bila moda da se slavi na veliko i nadugačko 18. rođendan. Bar u mom kraju se to nije slavio. Ali svakako, sećam se poklona od majke koju sam dobila i to je sve čega se sećam kad me pitate za svoj mogu sami sirovi.
saznali smo i da je Snežana Đurišić na nesvakidašnji romantičan način proslavila svoj 18. rođendan. Udala sam se. Tako je bilo. 19 sam već imala dete. Prosto se desilo. Ja sam neko ko nikad ne govori danas ću, sutra ću, preksutra ću. Kad se desi, šta se desi, to je. Predrag Živković Tozovac nam se pohvalio da ima izuzetno dobro pamćenje te da se seća skoro svakog detalja sa svog 18. rođendana. Bio sam student u studentskom gradu. Brucoć na ekonomskom fakultetu. Davno prošlo vreme, ali je ostalo urezano kao ljubavnici u hrast kad urežu srce i zaklinju se na večnu ljubav. Svi smo se napili. Za razliku od Tozovca, mnogima od poznatih ličnosti punoletstvo nije ostalo urezano u pamćenju. Moje 18. Ne sećam, sećam se kad sam čerke slavio 18. Pa moj 18. je bio veoma glamurozan. Bilo je dosta mojih kolega, ja sam bila na početku karijere, dosta mojih ostvarenih kolega. Pamtim ga u najlepšem mogućem svetlu. Kad je to bilo u prošlom veku, pre 40 i nešto godina. Možda to u to vreme nije to tako se slavilo kao danas. Ali pravo ti kažem, i zaboravio sam kad sam imao 18. rođendan. Da. Aca Lukas na proslavi je uživao u društvu supruge Sonje, te su ovim putem demantovali glasine da im je brak u krizi. Pevač trenutno muku muči sa zdravljem, te uz podršku porodice pokušava da prevaziđe težak period. Nisam dobro, ali bit će bolje. Nisam dobro, pa imam tu diskusku herniju, dobio sam i sad. Boli, evo sad me boli, ali šta ću, ne dam se. Spremam se za koncert, bit će dobro. Samo da ne mora da bude operacija. Ali neće, ako bude operacija, do koncerta ćemo završiti sve, ali malo je baš, onako, nije baš najbolje. Svim fanovima, još 100 godina sam, da se kreti se. Kada se obeležavaju ovako značajni datumi, Aco Pejović se kao i svaki otac prepusti emocijama, ali i sobstvenom preispitivanju. Dosta se puta zapitam da li sam dovoljno vremena proveo s njima dok su bili mali. Pošto sam stalno na putu bio, pa sam onda pravim sebi neke slike u glavi. Da li je to dovoljno bilo ili nije, ali Bože moj, to je život. A meni treba samo 5 kvadrata tvoje ruke oko vrata. Ako se u obzir uzmu sve lepe reči i pohvale koje su porodici Pejović uputili bliski prijatelji i saradnici, može se zaključiti da pevač nema razloga za brigu, jer je za svoju porodicu učinio sve što je u njegovoj moći. Ugasili smo kameru i poželili domaćinima lep provod do kasnih sati. Kad dođem kasno pa se, vidim snenu taj trenutak.